mi o primarnoj selekciji, ako se sećate, ali ne zaboravljamo, počeli smo da pričamo krajem 2017. godine o primarnoj selekciji, o odvajanju otpada na mestu generisanja, o izgradnji linije za sekundnu separaciju, znači treba jedan dug proces koji prolazi. I mi upravo krajem 2021. godine, decembra, smo završili liniju za sekundnu separaciju, instalirali primarnu selekciju, ona u punom kapacitetu funkcioniše, primarna selekcija, od avgusta meseca 2022. godine. Znači, to je jedan dug proces koji zahteva pripremu, realizaciju i određene rezultate koje jedan daje. Šta znači današnja postava? Današnja postava znači da Evropska komisija koja učestvuje i vlada Švedske koja učestvuje u finansiranju tog projekta kod nas u Srbiji za četiri regiona koji sada potpomaže projekte u Albaniji, prepoznala je Pirot kao primer dobre prakse kako i na koji način može da funkcioniše odvojenost okupljanje, primarna selekcija, upravljanje neopasnim otpadom i ja stvarno se radujem današnjoj poseti, za nas je to jedno priznanje. Za grad Pirot i za regionalnu deponiju i za sve subjekte koji učestvuju u tom procesu upravljanja neopasnim otpadom, a i radujem se što možemo da kažem određeno iskustvo prenesemo našim prijateljima iz grada Berata, iz Albanije, što možemo da prenesemo određene nedostatke ili određene rizike koje se srećemo u radu sa funkcionisanjem primarne selekcije i sekundne separacije. Ali moj osnovni postulat koji hoću danas da im kažem i već sam je rekao, ja reći ću, znači da bi uspešno funkcionisala primarna selekcija ili upravljanje, celokupno upravljanje neopasnim otpadom na teritoriji jednog grada, vrlo je bitno da građani steknu poverenje, a to znači da sve što radimo, radimo tačno, precizno, da ne izvrgavamo određenim stvarima koje građani nas pročitaju i drugo, da bude aktivno uključen u celoj toj priči mediji, nevladin sektor koji na neki način stvaraju ambijent, da ta priča dođe dopre do svakog građanina i da ima podršku od strane građanina, od strane korisnika, jer to je uspeh u celokupnoj toj akciji. I još jedan put stvarno hvala vama medijima što ste svih tih godina na neki način promovisali celokupnu tu aktivnost u oblasti upravljanja neopasnim otpadom, što ste bili, da kažem, promoteri i primarne selekcije i svih ih aktivnosti i na kraju što se mnoge stvari koje se dešavaju u oblasti upravljanja otpadom i na regionalnoj sanitarnoj deponiji i Pirot, upravo neke stvari su došle i kao i vaša inicijativa od strane medija, od strane nevladinog sektora koji nam daje podršku i koji na neki način vezuje nas da budemo prihvatljivi kao sistem, kao institucija u toj oblasti.